Da li joj verovati? Miljana Kulić je bez dlake na jeziku nedavno u Zadruzi prokomentarisala to što je Marko Njušević Janjuš opet blizak sa Anom Korać. Tom prilikom izjavila nešto što verovatno nije po volji produkcije. Janjuš je taj koji je pobegao iz Zadruge jedan zbog Ane Korać. On je prvi izbor za Potrčka, on i dalje gleda i prati šta radi Ana Korać. Smatram da će Zola da ostane do polufinala samo kako bi bio uz Janjuše da ne ode opet preko kapije. Kako on ne bi pobegao jer je favorit, u stvari nije favorit, on pobeđuje, to svi znaju i znamo. Neke ptičice su mi rekle, jave mi se u snu i kako bi imao s kim da se zabavlja i da provodi vreme kako ne bi pobegao zbog Ane Korać i Ivane Šopić, Zola je tu da bude uz njega. Koliko ima istine u tome da je Janjušu obećana pobjeda ili je to još jedna Miljanina laž u nizu, pokazat će vreme. Da li vi mislite da će on da bude pobednik Zadruge ili ne? Napišite nam vaše mišljenje kao i stavove u komentarima ispod ovog klipa.